Prijatelj emisije Privredni mozaik, Elektroprivreda Crne Gore. Solarna energija, dobra energija. Još 70 MW solarne energije kroz projekat Solari 5000+. Za domaćinstva, privredu i stambene zgrade do 4 sprata uz 20% subvencije koje obezbjeđuje Elektroprivreda. Povoljno, jednostavno, sigurno. Za čistiju budućnost i vašu energetsku nezavisnost. Pravo prvenstva imaju potrošači koji prvi podnesu zahtjev. Prijavite se do 31. januara na epcg.com ili pozivom na brojeve telefona. Elektroprivreda Crne Gore. Dobra energija. Uvaženi gledaoci, dobroveče. S obzirom na to da su predstavnici Elektroprivrede Crne Gore i Toščelika napravili notarski zapis i ovjerili kupoprodajni ugovor za imovinu Željezare, da je uplaćena prva tranša od 15 miliona eura, da je usvojen biznis plan i da je u toku registracija nove firme Elektroprivreda Crne Gore Željezara Nikšić, jasno je da se proces preuzimanja Željezare privodi kraju. Na koji način će biti organizovana proizvodnja nekadašnjeg nikšićkog giganta i šta očekuju radnici koji su se zatekli u Željezari kad je Toščelik prekinuo proizvodnju, čućemo od večerašnjih gostiju Đorđija Manojlovića, izvršnog direktora novoosnovane firme, i Ivana Vujovića, predsjednika sindikata. Gospodo, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas. Dobroveče, hvala na pozivu. Eto, ja sam ukratko negdje predstavila sve ono što se u posljednje vrijeme dešava u Željezari. Naravno, govorit ćemo tokom emisije o svim tim detaljima, ali prije nego što pređemo na te detalje, čini se sve ovo ostalo je u sjenci onog što se dešava posljednjih dana. A to je odvoz i pokušaj odvoza bivšeg vlasnika Toščelika materijala iz Željezare koji su negdje presudni, važni za rad pogona, posebno čini se rad Venta. Je li tako? Jeste, tu je napravljena ova u popisu kad imamo osnovno sredstvo, razumljivo je da idu i alati uz osnovno sredstvo. Međutim, to u popisu nije razdvojeno i onda misle da imaju pravo na to. A imaće detaljnije, to je obustavljeno, izvršit će se popis materijala koji je neophodan za ta sredstva da se ne otuđi, a ovo što su već izvesli da ćemo imati na uvid takav neki načelni dogovor ide u tom smjeru. Tako evo danas imaće detaljnije neizvozice i obustavljene. Ivane, vi šta imate da kažete na to? Ipak je popis prije kupovine Željezare izvršen. Zašto i kako nije ušlo sve to? Pa zato što su oni planirali da prodaju te sirovine koje su im ostale iz njihove zalihe, tu je bilo oko 2500 tona, oni su međutim računali da tu ima preko 3500 tona, tako da je trebalo 1000 tona da se nadomesti. Plan je bio da se nadomesti sa rezervnim dijelovima i alatima. Ono što je bitno da li je ušlo u popis ili nije, ja mislim ipak ako je ušla u popis kovačnica sa svim svojim elementima i mašinama, to je sa pećima i termičku obradu, oni dijelovi koji se nalaze u peći, to je također ušlo u popis. Tako da ja lično mislim da apsolutno ovo nije vezano za popis, ovo je apsolutno bilo vezano za da se opustoši fabrika, da se poslije njih ostavi bukvalno pustoši, da mi ne možemo da funkcionišemo i da radimo. Pokušaj izvoza materijala i alata iz pogona Radventa mislim da je stvarno više nego skandalozno i naravno poslije saznanja od radnika koji su nalazili na krovu i upravo sad dolazimo do toga zašto se mi dalje nalazimo na krovu, zašto nismo otišli kućama, ovo je jedan od razloga, tako da smo mi obustavili taj izvoz i odlučili da više ništa iz Željezare ne može da izađe. Ono što je vrlo bitno je da smo mi obavijestili predstavnike Elektroprivrede i saopštili im da je to bitno za dalje funkcionisanje fabrike. Kao što smo saznali, dešavaju se neki pregovori između Elektroprivrede i i turskog Toščelika, iako ja lično mislim da apsolutno ne treba se pregovara u vezi toga, treba fino Turcima da se kaže da to apsolutno nije njihovo, da je to željezarino, da su to dijelovi, alati i tako da više mislim da nema potrebe da oni izlaze ono što je bilo predviđeno da se izlazi. To je sa pripreme uloška i sa otpreme to je izlaženo. To je znači materijal koji je bio njihov, koji su oni proizveli, a ovo što je planirano da se izlaze, vjerujte da ima materijala koji tu stoji preko 30 godina. Kakav je plan? Evo, sa strane Elektroprivrede, kojoj je ovo novo osnovana firma koja će negdje voditi željezaru i pogone u okviru željezare, ćerka firma Elektroprivrede, da li ste već razmotrili kako ćete riješiti evo konkretno ovaj problem koji se pojavio posljednjih dana? Konkretna Elektroprivreda u vezi ovog problema u pregovorima, iako ti dijelovi će u svakom slučaju ostati u željezaru, tako naći se mehanizam, tako da je suština priče da se to ne izveze, da li će to Elektroprivreda naknadno otkupiti od Turaka ili će napraviti dogovor da je to u sklopu postrojenja, bitno je suština da ostane to u željezaru i naći se dogovor za to. Da. Ono, evo da se vratimo sad negdje i tom biznis planu, on je usvojen, što on okvirno donosi? Biznis plan je usvojen, kao što ste ispratili, data su 4 programa u biznis planu. Prije svega idemo proizvodnja konstrukcija za potrebe Elektroprivrede za solarne elektrane. Najbitniji projekat koji će biti neko dalje srce željezare za potrebe Elektroprivrede, to je izrada aluminijskih podkonstrukcija. Ono što bi prvo nabavili i zato su opredeljena budžetska sredstva, to je linija za proizvodnju aluminijskih profila za izradu podkonstrukcija. Treći program, isto što je značajno, je puštanje u rad kovačnice. U toku ste nijesmo, ne možemo u startu pustiti čeličanu. Kovačnica možda radi preradu, ingoti bi se kao repromaterijal uvozili i nastavljali dalje u preradu za tržište proizvodnje komercijalnih čelika. I četvrti program je proizvodnja montaža solarnih elektrana na zemljištu i na krovovima željezare. Znači, to je prvi dio biznis plana koji je predvidio svoj budžet, koji je usvojio bord direktora Elektroprivrede i sad sukcesivno od odobravanja toga budžeta krećemo u realizaciju. Da, to bi bilo opet okvirno negdje taj biznis plan, ući ćemo malo i u njegove detalje. Gospodine Vujoviću, borba radnika željezare bila je duga, teška, ona još uvijek traje. Kao što ste rekli, radnici su još uvijek tu. Do kad? Pa jeste, borba je stvarno bila teška i mogu slobodno reći da smo mi koji smo se borili svo ovo vrijeme se odrekli i sami sebi i svojih porodica, ali ipak na kraju ono što smo pričali svo vrijeme da se branimo našu željezaru, mi smo to uspjeli, odbranili smo željezaru, ali smo mi uz tu odbranu željezare i branili naša radna mjesta. Mi još uvijek nismo odbranili naša radna mjesta, zato se nalazimo dalje na krovu fabrike i očekujemo poziv, zvaničan poziv od strane Elektroprivrede. Evo, dobili smo i novog izvršnog direktora, za koga ipak moram da kažem, smo zadovoljni sa izborom i dobili smo i bord direktora naše fabrike, tako da očekujemo poziv. Naravno da mi nećemo odustati od naših zahtjeva, a zna se da su naši zahtjevi da uđemo što prije u pogone fabrike i naravno da dobijemo ona rješenja koja smo imali do 1. septembra, a to je ipak su bila stalna rješenja, jer ipak mislim da poslije ovolike borbe ne bi ništa bilo logičnije nego da ljudi koji su izborili se za ovu fabriku, jer ipak moramo svi reći, tačno je da Elektroprivreda, to jeste država zajedno sa Elektroprivredom, dala taj novac i da je uplaćen Turcima, ali sigurno da nije bilo ovih ljudi koji su nalazili na krovu, ni Elektroprivreda, ni država ne bi ušla u ovaj projekat. To je znači definitivno i najveću borbu su iznijeli radnici i mogu slobodno reći njihove porodice, jer ipak ti ljudi, pogotovo naše koleginice koje su se nalazile zajedno s nama na krovu, su zapostavile mnogo više od nas koji su malih muškaraca i zato iskreno se nadam da će Elektroprivreda imati neku sentimentalnu tu situaciju da pokaže da ipak je ova borba vođena i zbog nas, jer je uvijek prije ove kupovine su govorili da ovo najviše rade zbog radnika i zato se iskreno nadam da će brzo doći taj moment da mi potpišemo ta rješenja. Hoće li Elektroprivreda imati tog sentimenta o kom govori gospodin Vujović? Dakle, i kad je Elektroprivreda krenula sa pričom o kupovini Željezare, u više navrata je apostrofirano, a na kraju se pokazalo i kao fakat, da kupuje isključivo imovinu. Međutim, radnici su tu, da li će radnici biti u svim segmentima ispoštovani? Apsolutno, radnici su stvarno najveći teret svih ovih 7-8 mjeseci njihove borbe. Tu je maksimalna podrška, po biznis planu je predviđeno 304 radna mjesta, radnika ima 229, one su apsolutno u svakoj prednosti. Biznis plan će odmah krenuti u realizaciju i samim početkom realizacije ti ljudi će dobiti rješenja i mislim dosta brzo sve radnike zaposliti, čak ne nam trebati još radnika. Znači sad nam sve zavisi od brzine realizacije biznis plana, a nadam se da ćemo krenuti odmah. Imamo u startu recimo sektor nadzora gdje će biti 55 zaposlenih, krećemo sa konstrukcijama, tu je planiramo 80, imamo za službe čišćenja, sređivanja kruga i ostale službe, tako da će veliki dio radnika ući po biznis planu, da će brzo svi dobiti rješenje. Za sve te poslove koje ste sad naveli planirate bivše radnike Željezare, moram reći bivše, od septembra više niste. Oni imaju i radna iskustva i radne sposobnosti, imaju prednost u odnosu, ajde sad da ne kažem zakonsko, oni su ljudi ipak radili u Željezari i imaju neke stručna znanja iz tih oblasti. Jer programe koje smo dali u biznis planu su potpuno kompatibilni sa postojećim djelatnosti Željezare, radi se o metalskim programima, to su ljudi koji imaju svoje kvalifikacije. Da li su svi radnici Željezare štrajkovali? Pa nijesmo svi štrajkovali, to je tačno, to je mislim više i poznato, međutim ako mi budemo kao ti koji nijesu štrajkovali, onda bi došlo do toga da oni ne počnu da rade, ali apsolutno mi koji smo štrajkovali svo vrijeme smo pričali 229, tako da dok smo bili, tako da kažem, poraženi, mi smo tu cifru govorili, sada kada smo pobjednici ne bi bilo ljudski s naše strane da ta cifra bude manja, tako da apsolutno mi koji smo se borili smo za svih 229 radnika, za sve naše kolege i one koje nijesu dolazili i koji se nijesu borili za sebe, tačno smo se mi svi borili za sebe, ali evo na kraju ispade smo se borili za njih, ali nema veze, ipak mi želimo da i oni rade i da im pokažemo da nijesu bili u pravu kada su govorili nama i mojim kolegama da smo budale, tako da apsolutno očigledno su ove, da opet kažem, ponovim budale se izborile i za njihovo radno mjesto, tako da ćemo ih mi dočekati, samo ih pozivam da dođu na krov fabrike, jer ipak ne možemo ići mi kućama kod njih da ih tražimo da dođu na svoje radno mjesto, ili možda novi direktor bi morao da ide kod njih kućama, ali evo mi ih pozivam, evo i ovako ih pozivam javno da dođu, da se interesuju kad i kako bi trebalo počne nova fabrika. Da li će biti problema i koliko su kompatibilne te djelatnosti kojima se nekad bavili radnici Željezare i sve ovo što se planira da se organizuje u Željezari i ovo što je predviđeno biznis planom? Pa ja sam više puta rekao da apsolutno niko nije obučeniji od radnika Željezare za sve ove djelatnosti koje su predviđene, jer mi smo svi to bukvalno već i radili. Naravno, jedino od tih pogona neće čeličana raditi, ali i čeličana se bavila proizvodnjom i održavanjem, tako da apsolutno svi radnici, ja garantujem da su obučeni i da niko od nas nije sigurno spremni da radi u čeličani i u Željezari, jer bila je jedna anegdota kada si počinjao da radiš, morao si prvo 2 godine da naučiš da ideš po pogona, pa tek onda učiš da radiš u pogone Željezare, tako da apsolutno mislim da i ne samo da smo obučeni, nego smo svi željni rada, jer mi već evo preko 2 godine ne radimo, a evo 8 mjeseci govorimo da hoćemo da radimo, da želimo da radimo, evo pokazali smo čitavoj crnogorskoj javnosti da znamo da se borimo, da znamo da pričamo i evo ja se nadam da ćemo napokon pokazati da znamo i da radimo, jer ja sigurno znam da ti ljudi su spremni da rade, da ti ljudi žele da rade i da ti ljudi žele da od svog rada žive časno i dostojanstveno sa svojim porodicama. Gospodine Manojloviću, okvirno ste rekli šta je to što podrazumijeva biznis plan. Pomenuli smo i Čeličanu i negdje da napomenemo da Konti Liv kombinovana više ne postoje, one su istopljene, nema ih, da je ta kovačnica jedina u tom dobrom stanju, da bi za Čeličanu trebalo dosta ulaganja kako bi proizvodnja bila bezbjedno organizovana u njoj, ali eto, vi ste još pomenuli brojne planove koje ima, evo da kažemo, Elektroprivreda kao matica i vlasnik Željezare, novi i budući, eto, to bi brzo trebalo da bude onako i pravno regulisano. Šta je to tačno što planirate u okviru fabrike? To je ogromni prostor, ogromna vrijednost i treba je staviti u funkciju. Pa osnovne djelatnosti tu su ove četiri da bi se fabrika pokrenula i svaka ova djelatnost je rentabilna i samoodrživa. Ono što se tiče razvoja, planiramo pogon za armaturne mreže u saradnji sa kooperantom iz Srbije, već smo bili u nekih razgovora, znači to bi bio jedan projekat, drugi projekat je bilo cinkovanje, toplo cinkovanje, također smo počeli pregovore, onda imamo zainteresovane njemačku kompaniju za proizvodnju čeličnih užadi koja bi isto montirali u Željezaru. U perspektivi imamo i čelične opruge, tako nekoliko ovih metalskih programa bi doveli mimo ovih i tu bi bilo još dosta radnih mjesta. Također imamo italijansku firmu koja već radi na realizaciji programa reciklaže otpadnih guma, jedna od predloženih lokacija je Željezara, tako da bi tu mogli naći saradnju. A ono što je opština radila ove 2 godine je rad na izgradnji reciklažnog centra i moguće da bude u Željezari budući reciklažni centar. Dakle, to će biti jedna prava biznis zona. Jeste, jeste. Znači, Željezara je zamišljena kao biznis zona, biznis centar gdje bi puno djelatnosti bilo uvezano i tu bi cirkulisalo i dosta privrednih društava. Elektroprivreda planira da prebaci pogone solar gradnje, vjerovatno i Cedisa, tako da bi to bila neka industrijska biznis zona koja, a plus zakonski Željezara sam ima odlukom opštine, ona je proglašena za biznis zonu gdje imaju investitori, povoljnost što tiče doprinosa, što se tiče zapošljavanja, otvaranja novih radnih mjesta i puno nekih oslobađanja komunalija i podsticaj za buduće investitore. Ono što Željezara ima, to je 220.000 halskog prostora, ima oko 1 milion kvadrata zemlje, također zemlja van Željezare u saradnji sa opštinom može da se iskoristi za izgradnju savremenih naselja, znači sve su to neki budući planovi da se taj dio oživi i ja se iskreno nadam kroz nekoliko godina da će to biti sasvim druga slika Nikšića. Jasno je da će biti zaista mjesta za dosta mladih ljudi iz Nikšića koji traže zaposlenje. Gospodine Vujoviću, kad je Elektroprivreda ušla u priču o kupovini Željezare, svi su se nekako okrenuli toj priči da će tu da se samo postave solarni paneli, da ne ide. Međutim, imamo potpuno drugu priču i zaista jednu dobru priču čini se. Pa upravo sad vidite koliko je samo djelatnosti predviđeno da se rade u Željezari i upravo sad dolazi do izražaja ova naša borba, koliko smo mi uspjeli da vratimo gradu Nikšić i državi Crnoj Gori. Kad kažem mi, mislim sigurno i na radnike, i na Elektroprivredu, i na državu Crnu Goru, tako da apsolutno ove nevjerne tome koje su svo vrijeme pričale ovo 8 mjeseci da država bukvalno kupuje gubitaša, mi očigledno nijesu ljudi znali o čemu se radi, bila je samo priča kako su radili turski vlasnici, a upravo ste prije spomenuli Konti Liv i kombinovano, upravo to je bila prva investicija koju su Turci uradili u Željezari, to je rezanje Konti Liva, uništavanje kombinovane i Blooming valjaonice, tako da apsolutno, pomenuli ste Čeličanu, želio bih samo da kažem da Čeličana apsolutno može da radi, znači ona ne treba neka velika ulaganja, tu je nova peć, novi sistem za otprašivanje, tako da apsolutno Željezara i svojim primarnim zanimanjem, to jeste proizvodnjom i preradom čelika je mogla da funkcioniše, a samo kada vidim koliko ima prostora, halskog prostora, tako da apsolutno Željezara može da bude jedan pravi industrijski kompleks, ne samo na ponos Nikšića, već na ponos čitave Crne Gore. I sigurno da napokon ovaj grad počne da oživi i iskreno se nadam da će poslije dugo niza godina, kada je Željezara primala platu, kada je čitav Nikšić osjećao, da će to ponovo biti za jedan veoma kratki period. Iako Čeličana, dakle pogon Čeličane je u, eto kako kažete, u relativno dobrom stanju, da ne bi trebala velika ulaganja, postoji jedna barijera zbog koje taj pogon ne može da počne da radi. Jeste po ugovoru, ako se sredstva ulože u proizvodnju, to se smatra kao pomoć, državna pomoć, tako da ugovor ne bi bio validan za kupovinu. Ali mislim da će se u dogledno vrijeme naći rješenje i pravno, ili da se Čeličana izuzme kao novo preduzeće iz Željezare, ili sačekati dok to po ugovoru istekne, a u svakom slučaju peći u Čeličanu i oprema su u dosta dobrom stanju. Tako da je taj pogon očuvan i dalje će biti, iako neće raditi, i dalje će biti i dežurstvo i održavanje opreme, tako da će biti u funkciji. Kad bi mogli da očekujemo možda negdje, možda je prerano da govorimo o tome koliko bi trebalo vremena da krene ta proizvodnja i da se preskoče te barijere? Pa prerano je o tome govoriti, a mi ćemo brzo što brže se mogli. Ali bi naglasio što se tiče i same Željezare, da je u svu podršku od starta samoga, ne samo Elektroprivrede, vlada dala i opština Nikšić, pošto sam ja još uvijek u opštini Nikšić, sama neka ideja potekla od našeg gradonačelnika i svim silama i opština je zašla uvijek. To mogu da potvrde radnici svi. Ovo je uspjeh, kao što je rekao Ivan, ne samo za, uspjeh je veliki i za grad, uspjeh je veliki za Crnu Goru, jer Nikšića nema bez Željezare, to je sigurno i taj brend Željezare da se vrati, vratili smo Nikšiću. Tako je, tako je. Gospodine Vujoviću, kakva je starostna struktura tih 229 radnika i da li će oni moći da odgovore izazovima koji su pred njima i kad krene sva ta proizvodnja i sve ovo što se planira? Pa jedino što su Turci dobro radili za ovo 10 godina jeste da je upravo ta struktura radnika pomlađena, dosta ljudi otišao u penziju 2015. 2018. Oni su zapošljavali mlade ljude, tako da apsolutno tu je jedina prednost Željezare. Kad kažem Željezare, mislim naravno na radnike Željezare. Kada pogledamo tu starostnu strukturu, to su ljudi koji već rade minimum po 5 godina, a svi su relativno mladi, tako da apsolutno za sve ove djelatnosti koje su predviđene u Željezari mi smo spremni da se pokažemo, da znamo to da radimo, i ono što je mnogo bitno jeste da pogon Radventa postaje, mogu slobodno reći, glavni pogon i Željezare i Elektroprivrede, jer taj pogon može da radi sve vrste remonata što se tiče Elektroprivrede i vatrostalnih remonata što se tiče u termoelektrani Pljevlja, tako da sigurno da je Elektroprivreda s ovim poslom dobila mnogo. Dobila je jedan nevjerovatan prostor koji je gospodin Manojlović i već rekao, i opština je također dobila nešto što je imamo tri nasilja koja gravitiraju van kruga Željezare, i upravo sve to je veliki dobitak. Mi smo 2012. godine, kad kažem mi, mislim na državu, prodali jedan ovakav kompleks turskom vlasniku i tada se apsolutno nije vodilo računa šta se prodaje. Prodato je zemljište van kruga fabrike gdje ljudi nijesu mogli da legalizuju svoje objekte. I upravo mi sada pokušavamo da vratimo nešto, i evo šta branimo. Branimo nešto što oni pokušavaju da unište, upravo na osnovna sredstva. I upravo to je, mogu slobodno reći, žalosno, ali evo, nadam se da će napokon biti uplaćena ta druga rata, jer iskreno se nadam da će biti uplaćena prije 15. februara, jer imaju tu mogućnost da je uplate do 15. februara. Ako imaju novac 15. februara, onda mogu i prije 1. februara uplate taj novac. Evo, da malo bude ono kao pravi radnički predstavnik, tako da se iskreno nadam da će to biti što prije završeno, jer ovi ljudi više nemaju strpljenja, ne mogu više da čekaju, oni su istrpljeni i emotivno i fizički, a o finansijskoj situaciji da ne govorim. Evo, više ne znam ni po koji put to kažem, od 1. septembra ne primaju svoje plate, te tog 1. septembra su primili 2000 eura otpremninu koju nijesu većina radnika primila zato što imaju kredite, a mislim da je stvarno žalosno govoriti kolika je otpremnina. To i nije otpremnina, to je znači novac koji su primili u visini jedne poslaničke plate u Crnoj Gori. Tako da apsolutno mislim da da bi trebalo što prije ljudi koji vode ovaj projekat, tu mislim i na gospodina Manojlovića i na predstavnike bora direktora Željezare EPCG kao i bor direktora Elektroprivrede, da se što prije uplati novac prema Turcima i da napokon Turci odu iz ovoga grada jer su više štete napravili, a pokušavaju sada da upravo još veću štetu naprave, ali sigurno im to nećemo dozvoliti. Kad smo već kod finansijske situacije i stanja, dakle, rekli ste da osnovni uslov je da tražite rješenja na neodređeno vrijeme. Šta je to što još radnici očekuju od novoformirane firme i koja sad će biti na čelu Željezare? Pa očekujemo da bude stanje mnogo bolje nego što je bilo kod turskog vlasnika. Znači, jer stvarno ono što su ljudi 10 godina preživjeli je, mislim, nemanju ruku da kažem, jedan teror. Teror što se tiče financija, a pogotovo što se tiče rada. Ljudi su radili po 15-16 sati i bukvalno ćutali smo. Nismo željeli da ne kažu da ne želimo da radimo i upravo kao nagrada za to naše ćutanje dobili smo otkaze 1. septembra. Mi očekujemo naravno da što prije uđemo u fabriku, da vidimo prije sve u kakvom je stanju ta fabrika, jer mi 2 godine nismo ulazili i ne znamo u kakvom se stanju nalazi fabrika, to je vrlo bitno. Također, naravno, već kao što sam rekao, naravno, rešenje zastalno, ispod toga sigurno nećemo ići, a što se tiče finansijske situacije, pa sigurno da očekujemo plate koje će biti dovoljne za normalno funkcionisanje naših porodica. Naravno, znate što to znači, sigurno da to nije plata 450 eura, ali evo, nećemo mi, da ne kažemo da smo malo previše možda i bahati i da ne razumijemo stvari, mi smo spremni da razgovaramo i čekamo ponudu od strane vlasnika, to jeste ljudi iz menadžmenta. Ja sam više puta ponovio, nama je najvažnije da počnemo da radimo. Znači, bitno je da počnemo da radimo, da počnemo da proizvodimo, sve ćemo se dogovarati. S nama se mogu dogovoriti, ali s nama se ne mogu boriti. To je jedna poruka vrlo bitna prema svima. Gospodine Manojloviću, šta kažete na ovu poruku? Što se tiče same proizvodnje, ona će biti održiva sama o sebi, samim tim bit će isplativa i naravno svi će imati adekvatnu nagradu za to, tako da mislim da dok uđemo, neknemo s proizvodnjom i sa nekim... Tako, i da će to da je najvažniji dogovor na kraju da se... dogovor sa radnicima, tako u to ne sumnjam. Ne, stvarno mislim... I kao čovjek i kao budući direktor gore, tako da... Sa dogovorne sve ljudi postignu i to je... Apsolutno ne sumnjam u bilo što. Mi smo već imali razgovore sa gospodinom Manojlovićem i moram da kažem stvarno da su ti razgovori bili više nego konstruktivni, mogu reći slobodno su bili prijateljski, tako da mi apsolutno ne sumnjamo u dobre namjere gospodina Manojlovića koji je stvarno pokazao nevjerovatnu volju, on je također bivši željezarac, tako da apsolutno da smo birali boljeg direktora u ovom momentu sigurno ga ne bismo dobili, zato što je čovjek verziran za stvari koje su vrlo bitne za Željezaru i ono što je bitno želi da ovu fabriku podine na noge, a to je nama najvažnije u ovom trenutku. I ono što bih ja naglasio, Željezara je ničička priča, radnička priča, nije politička priča. I to da javnost naša zna i mislim da je to glavna poruka svega. Znači, prioritet su radnici, prioritet je Nikšić, prioritet je dizanje nekog i zaustavljanje odliva mladih iz Nikšića. Tako, i da napokon Željezara i dalje bude simbol našeg grada i Crne Gore. Nadamo se zaista da će to biti tako. Pa iskrene su namjere svi koji su u ovoj priči, tako od vlade, Elektroprivrede, opštine, radnika, novog rukovodstva, građana, koliko vidim da su svi na tom fonu i mislim da je uspjeh zagarantovan. Ovako, gospodine Manojloviću, najavili ste i nabavku nove opreme, koliko će to koštati, kojim sredstvima će to biti finansirano, o kakvoj opremi je riječ. Marko Perunović, predsjednik odbora direktora novoosnovane firme, je nedavno saopštio da će preduzećem Elektroprivrede Crne Gore Željezara Nikšić, odnosno da to preduzeće, ima svoj budžet. Da li to znači da već ima sredstava na računu ili... Pa ono što se sredstva u toku je registracija firme. Nakon registracije određena sredstva će biti prebačena na ćerku firmu. Što se tiče budžeta za nabavku opreme za podkonstrukcije, ona su 630.000 plus za repromaterijal, to je reda veličina oko miliona eura. To će biti iz budžeta odvojeno i to je prioritet. Znači, to je nešto što odmah donosi prihod i odmah možemo da krenemo sa proizvodnjom. Već imamo nekolike ponude, tako da ta proizvodnja, recimo, samo za Elektroprivredu će da radi 2 mjeseca, a 10 mjeseci imamo za tržišnu proizvodnju. Tu ćemo nastaviti i sa profilima, i za eloksiranu bravariju, i za aluminijske profile šire namjene, tako da je to neki, da kažem, buduće srce uz kovačnicu proizvodno u Željezari. To će izgleda biti i srce industrije Crne Gore. Pa tržište aluminijum u Crnoj Gori je neki 20 miliona eura godišnje, ako mi uzmemo makar 30% toga, bit ćemo prezadovoljni. Tako je. Gospodine Vujoviću, predstavnici radnika su se sastali i sa premijerom Dritanom Abazovićem. O čemu ste razgovarali? Da li ste nešto dogovorili? Pomenuli ste i taj rok, do 15. februara bi trebalo da se uplati ta druga tranša od 5 miliona. Da li ste možda dobili neko uvjeravanje da će to možda biti prije, kako bi se i prije uknjižila Željezara u vlasništvo Elektroprivrede, odnosno države? Pa moram reći da i pored ove naše velike borbe sigurno da ne bismo uspjeli da nijesmo imali s druge strane pomoć. Kada kažem s druge strane, mislim direktno na opštinu Nikšić, naravno jer je od našeg gradonačelnika i pokrenuta ideja o kupovini Željezare od strane Elektroprivrede, i predsjednika Bora direktora gospodina Đukanovića i naravno sa najviše instance u državi gospodina Abazovića, premijera. Sigurno da taj odnos njegov prema nama, mogu slobodno reći, svih ovih 8 mjeseci nije bio kao radnik premijer, već mogu slobodno reći kao pravi prijateljski odnos, tako da smo imali sastanak ovih dana gdje nam je saopšteno da on zalaže se upravo za ovo što mi tražimo, to je stalno rješenje, da on je, čak nam je saopšteno na tom sastanku da on njemu nije jasno zašto već nismo to i dobili. Znači upravo ovim riječima, i da se naš je stav bio da to bude od 1. februara, naš se on također složio, jer upravo znamo da treba se uplati druga rata i da tek poslije 8 dana Elektroprivreda može da raspolaže sa imovinom Željezare posle uplate druge rate. Zato upravo mi mislimo da ta rata može se uplati ranije i da napokon počnemo da pričamo o ovim stvarima o kojima je gospodin Manojlović i već pričao. Sigurno da ljudi su nestrpljivi, to je definitivno, i mi više, kad neko kaže sačekajte, mi više ne možemo čekamo, nama je juče bilo kasno. I upravo zbog toga mi svaki dan forsiramo i u medije i svuda da što prije počnemo. Naravno da nije bilo medija, ne bi bilo ni nas, to sigurno sam više puta ponovio. Mislim da ni jedna radnička borba, ni jedni radnici u Crnoj Gori nijesu ispraćeni kao radnici Željezare. Ne samo u Nikšiću od naše domaće kuće, tako da kažem, već bukvalno u čitavoj Crnoj Gori, i stvarno je jedno veliko hvala na tome i vama. Već evo, ja mislim 3. ili 4. put gostujemo na ovoj emisiji, kad kažem gostu mislim na radnike Željezare, tako da sigurno se nadamo da će to biti upravo velika pobjeda, ne samo naša nego i vaša, jer upravo svo vrijeme ste od prvog dana bili uz nas i nijeste bili profesionalci prema nama, nego ste bili pravi prijatelji, i još jednom evo veliko vam hvala na tome. Hvala i vama što ste uvijek bili tu za nas, i kad je nas kao novinara zanimalo šta se dešava u Željezari, uvijek ste zaista bili tu, a negdje je to i naša dužnost da podržimo radnike i u borbi za njihova prava. Da li postoji mogućnost da ta rata od 5 miliona bude uplaćena ranije? Evo, gospodin Vujović kaže da bi trebalo. To je već pitanje za Milutina Đukanovića, tako da postoji varijanta sigurno. Pa eto, ako to što bude Elektroprivreda mogla da ubrza, sigurno sam da će to bude ubrza. Da, a mi ćemo biti tu da to propratimo, kao i za sad. Jer u interesu je svima da što prije krene i proizvodnja i zapošljavanje, i da se to konačno priča o preuzimanju Željezare završi i da je se krene u neke nove aktivnosti. Dobro, evo da uzmemo u obzir i taj krajnji rok, dakle 15. februar za uplatu te druge tranše. Kad bi mogli očekivati nakon toga pokretanje rada Željezare? Evo da ne kažemo proizvodnje, ali prosto rada. Što se tiče pokretanja, odmah bi išla služba nadzora i odmah bi krenuli sa pogonom konstrukcija. To je i sa pratećim dijelom, i to je gro skoro svih radnika da tu krenu. Razgovor sa bivšim radnicima Željezare, da li ćete obaviti prije uplate te tranše ili nakon toga kad prosto bude? Planirali smo čim se zvanično registruje firma, čim zvanično odstupimo na dužnost, da napravimo sastanak sa svim radnicima, da izložimo planove profesionalno, javno, transparentno i naravno u dogovoru sa svima. Tako da, samo optimist što tiče svega. Tako je. Ima li nešto što nismo pomenuli tokom ovog razgovora, a važno bi bilo za funkcionisanje i rad? Pa u suštini to sve, mi smo otvoreni tu, ako ko ima od investitora i jakih privrednika Nikšić, koga je bilo kakvu vi saradnje sa Željezarom, tu ćemo biti otvorena su vrata svima. Tako tu će biti i poslovnih prostora i kancelarijskih prostora, tako da ako negdje ljudi imaju privatno zakupe hala ili kancelarija, mogu slobodno se obrate nama i naćemo sigurno i povoljnije uslove i naravno da su dio sistema u krugu Željezare. Gospodine Vujoviću? Pa ono što je važno napomenuti, jedno što radnici sigurno čekaju, jeste da niko u Željezaru ne uđe prije radnika Željezare. To je znači vrlo bitno, ne samo da očekujemo, nego to će biti naš zvanični stav, da u fabriku onoga trenutka kada odu Turci, da prvi oni radnici koji uđu tu bit će radnici Željezare. To kad kažem radnici, bivši radnici Željezare, ali evo nadam se i budući, tako da apsolutno mi nećemo dozvoliti niko da uđe prije nas u toj fabrici. To će biti prioritet. To će tako biti? Da. Je li tako? Tako, prioritet. Prvog kretanja nešto i onda redom idemo dalje. Meni ostaje samo da vam zahvalim na ovom razgovoru i da vam zaista poželim puno uspjeha u daljem radu i vašoj saradnji budućoj, jer morate sarađivati. Tih 229 radnika je negdje. I šta smo ekipa gdje jesmo. Tako je. Tako da smo tu sigurno kompatibilni. Hvala vama puno, tu smo za svaki vid saradnje i vas na raspolaganju. Hvala vam još jednom. Hvala vam. I vama, uvaženi gledaoci, hvala na pažnji i laku noć. Solarna energija, dobra energija. Još 70 MW solarne energije kroz projekat Solari 5000+. Za domaćinstva, privredu i stambene zgrade do 4 sprata uz 20% subvencije koje obezbjeđuje Elektroprivreda. Povoljno, jednostavno, sigurno, za čistiju budućnost i vašu energetsku nezavisnost. Pravo prvenstva imaju potrošači koji prvi podnesu zahtjev. Prijavite se do 31. januara na epcg.com ili pozivom na brojeve telefona. Elektroprivreda Crne Gore. Dobra energija. Prijatelj emisije Privredni mozaik, Elektroprivreda Crne Gore.